Dr. Vojislav Šešelj, profesor univerziteta i haški optuženik sa najdužim pritvorom u istoriji. Haško tužilaštvo i celi haški tribunal misle da mene mogu osuditi, da mogu osuditi moju nacionalističku ideologiju. I ja moram grohotom da se smijem, ha ha ha, vi mojoj besmrtnoj duši ne možete ništa, vi mojoj nacionalističkoj ideologiji ne možete ništa. Do svakog fronta stiže, ko povede svuda niže, svuda niže. To je čovek iz naroda, to je Voja, naš vojvoda. To je čovek iz naroda, to je Voja, naš vojvoda. Velika Srbija je naš dugoročni cilj. Da bi postigli taj cilj, nikad nam nije palo na pamet da prognamo 1 milion ili 2 ili 3 miliona ljudi, nego da ih nacionalno osvestimo, da ih ubedimo da su Srbi, da im dokažemo da su Srbi i da su i drugi natjerali da se lažno predstavljaju. Na pravoj strani od nepravde što nas brani, što nas brani. To je čovek iz naroda, to je Voja, naš vojvodar. To je čovek iz naroda, to je Voja, naš vojvodar. Ovim procesom moja ideologija nacionalizma ne može se iskoreniti iz srpskog naroda. Ona će samo još više da bude ukorenjena. Moj život više nije važan. Živa ideologija i živeće stotinama godina posle moje smrti.